Ovako, prošlo nedelje osvrnuo bi se na dešavanja u jedinim regionima Srbije u toku prošle nedelje. Kao što znate svi, prošle nedelje predsednik Ujedinjenih regiona Srbije Mlađan Dinkić i sam vrh stranke su posetili gradski odbor, posetili su još i dve kompanije koje rade na teritoriji grada Zrenjanina, to su kompanija Gomex i Mekaplast, i posetili su i deo Carsku baštu. Oni su kroz razgovor sa građanima i simpatizerima i članovima stranke upoznali se sa problemima Zrenjanina i upoznali ih sa rešenjima koje nude Ujedinjeni regioni Srbije u Srbiji, u Vojvodini, u Banatu i u Zrenjaninu. Najveće interesovanje izazvala je svečanost povodom uručivanja članskih karata Ujedinjenih regiona Srbije, koja se dešavala u velikoj sali, gore u svečanoj sali hotela Vojvodina. Sala je bila, kao što i znate, premala da primi sve članove. Ovim putem se izvinjavamo i nekim koji su ostali ispred sale. Neki su morali da se okrenu i dođu kući i izvinite još jednom za ovo zbog suženog prostora, samo što ljudi nisu mogli da uđu. Zahvalio bih se svim građanima koji su dali svoj doprinos i podršku novom gradskom rukovodstvu Ujedinjenih regiona Srbije. Obraćanje predsednika stranke Mlađana Dinkića, potpredsednice Verice Kalanović, predsednika pokrajinskog odbora Đorđa Đukića, potpredsednika pokrajinskog odbora Perice Kiridžića, izazvalo je veliko interesovanje i opšte odobravanje svih prisutnih. Predstavljen je program Ujedinjenih regiona Srbije za Vojvodinu sa posebnim osvrtom na Banat. Još bih najavio ove nedelje gostovanje gospođe potpredsednice Ujedinjenih regiona Srbije Suzane Grubješić, najverovatnije u četvrtak, da će biti gost gradskom odboru i našem gradu, i najavio bih za večeras osnivanje mesnog odbora u Stajićevu, koje je zakazano za 20 sati. To bi bio prvi mesni odbor Ujedinjenih regiona Srbije u seoskim sredinama.